Ispred javnog preduzeća Turistički centar grada Zrenjanina zasedala je komisija za otvaranje ponuda na osnovu javnog oglasa za izdavanje u zakup ugostiteljskih objekata na kupalištu Peskara. Ponude su otvorene ispred ponuđača, tačnije ugostitelja kojima je ovaj prostor bio atraktivan. Tim javnim oglasom ponuđeni su ugostiteljske jedinice Letnje bašte S1, S2, S3 kao i dva mesta za postavljanje kioska za brzu hranu M1 i M2. Prilikom otvaranja, kao što ste mogli da vidite, izdali smo objekat S2 i S3. Kod objekta S1 postoji možda neka nedoumica, ali smo zatražili pravno tumačenje, tako da ćemo u naredna 24 časa izvestiti potencijalne ponuđače, odnosno najpovoljnijeg ponuđača za da li je njegova ponuda prihvatljiva ili ne. Jednu ponudu smo morali da odbijemo obzirom da jednostavno na ponudi je bio pečat drugog preduzeća, ne preduzeća koje je konkurisalo. Ugostitelji su prisustvovali otvaranju ponude, nakon čega je zasedala komisija. Ona je pregledala potrebnu dokumentaciju i proglasila ugostitelje koji su dobili prostore u zakup do 15. septembra od dana potpisivanja ugovora. Zadovoljan sam u suštini, samo što eto, bio sam sam na toj lokaciji. Ovo je već četvrta godina kako sam na istoj. Očekujem dobru posetu, iskreno očekujem logistiku turističkog centra da će nam obezbediti uslove za rad. Znači da će biti sve kako treba, organizovano, da će biti obezbeđeni lokali preko noći. Da, ja lično nemam ideju da radim noć, znači samo do 6-7 dok ono kupača ima i to je to. Prethodnih godina je bilo onako slabo kao što je vreme u državi, krizno. Ono, ali eto, pokušavamo svake godine da mislimo da je to ta godina prava. Vidjet ćemo, sve zavisi najviše od vremena u suštini, pošto je ono, u suštini ljudi malo imaju novca da idu na more, pa eto, to je neka alternativa. Ostala su dva mesta za postavljanje kioska za brzu hranu. U narednim danima će se raspisati novi javni oglas koji će ove prostore ponuditi potencijalnim ponuđačima.